Naime, 21 osoba izgubila život od 97. godine, a za vreme mog mandata za zadnjih godinu i po dana ova četvrta žrtva. Mi smo već aludirali da je ovo ozbiljan problem koji imaju, jer kao što znate, u okolini imamo tri najveće mesne zajednice, velika grupacija ljudi. Mogli ste primetiti dok ste pravili reportažu da je i visoka frekvencija prometa automobilima. Naravno, ne možemo da tražimo izgovore i da aludiramo na ljudsku glupost koja postoji. Potrebno je pre svega rešiti ovaj izuzetno ozbiljan problem i mislim da je vreme da se stavi tačka na gubitke života zbog ovako na izgled rešivih problema, jer ne verujem da ljudski životi su vredni tolikog odlaganja i tolike polemike oko nečega što svi možemo da zaključimo da je rešiv problem. Obraćali smo se čak i ministarstvima, obraćali smo se naravno i nadležnima. Sada imamo podršku i gospodina Popovića, koji je meni direktno rekao da imam svu mogućnost i svu podršku opštine ukoliko je potrebno, tako da mislim da ovog puta da ćemo rešiti ozbiljan problem. Sredstva su diskutabilna s obzirom da od razgovora do razgovora variraju, a sami možete da zaključite da postavljanje jedne rampe ne mogu da budu ne znam kakva velika sredstva.